Ono što je tu dan obećavao, bit će bez padavina, ali ubrzo, pa pre podneva, ja mislim da je krenula kiša koja nas u ovom momentu ubedila definitivno da je duboka jesen i da smo negde u godišnjem dobu koje podrazumeva i kišu i nisku temperaturu. A u ovom momentu temperaturu u Nišu 13 stepeni, dok meteorolozi kažu sutra u najtoplijem delu dana do 14 stepeni temperatura. Ono što je dobra informacija jeste da u jutarnjim satima još uvek nema mraza, temperatura od 4 do 8 i sutra će biti kiše. Eto, to je informacija o vremenu, a odmah zatim informacija i nešto što očekujete negde uvek petkom, time započinjem emisiju, a to je vest, odnosno najnovija informacija o ceni naftnih derivata u narednih nedelju dana koju saopštava Ministarstvo trgovine. Cena evrodizela u narednih 7 dana biće 217 dinara, što je za 5 dinara jeftinije nego prethodne sedmice, odnosno ove koju danas završavamo. Euro premium BMB 95 benzin biće 3 dinara jeftiniji i u narednih 7 dana cena ovog derivata biće 183 dinara. Sve ovo objavljeno je danas na sajtu pomenutog ministarstva. Uredba koju država određuje maksimalne maloprodajne cene goriva za sada važi do kraja ovog meseca, odnosno novembra. Uvedena je, podsjećamo vas, u martu. Cene sirove nafte na berzama padaju. Nafta tipa Brent skliznula je na 89 dolara po barelu. Eto, to je informacija. Ukoliko vam je rezervoar negde pred kraj kada je u pitanju snabdevenost vašeg vozila, onda je to prilika da za koji dinar jeftinije napunite ili bar dopunite ili sipate koliko god u svoj auto. A ono o čemu govorim u narednim minutima jeste jedna velika manifestacija koja nas očekuje, događaj, kulturni događaj koji iščekujemo, pa ovaj četvrta godina, tri godine sajam knjiga u Nišu nije bio. Faktički tri godine. Tri godine, je li tako? Od decembra 2019. godine, sada je već kraj 2022. godine. Tri godine sajma nije bilo, ali nisu bili sajmovi 20. i 21. godine, kad ih nije bilo nigde u Srbiji zbog pandemije. I evo, posle dve ili tri godine, kako god hoćete, sajam knjiga će ponovo biti u Nišu. Goran Stanković, inače urednik Niškog kulturnog centra i programski direktor Niškog kulturnog centra, ja to Gorane moram da kažem, i čovek koji je uvek tu kada govorimo o književnosti i knjizi. O zaposlenju, prilično formalna funkcija, ne volim je, urednik. Urednik, rekoh, možda je najbolje da vas predstavim kao čovjek koji je uvek tu kada govorimo o književnosti decenijama unazad, 20 godina, ja mislim, kada se govori o sajmu... Zašto mi to ne zvuči tako dobro kada vi kažete decenijama? Pa decenijama sam ja sa vama u kontaktu kada se govori o Niškom kulturnom centru, bar 20 godina. Govorimo o tome, ove godine sajam knjiga je pod sloganom Čitanje je zlato. Da, ne čutanje, čitanje je zlato. Čitanje, da, a čutanje definitivno jeste. Život kaže da je čutanje zlato, ali ima i drugih zlata. Eto, jednostavno. Ovo je 57. sajam. 56. je bio, naravno, 2019. godine i naravno da je ovo sledeći sajam dve godine kao da nisu postojale, kao da su barem, što se tiče knjige, pojeli oni skakavci. Pekićevi skakavci. Tako je neko rekao, ja se izvinjujem što vas prekidam, godine koje je pojela korona. Da, dobro, da. To zaista i jeste, tako nekako. Praktično, da, te godine zaista pojela korona. Kao skakavci otprilike, da. Evo, od 26. novembra, to je zapravo sledeća subota, ona tamo subota sledeće nedelje, do 4. decembra je 57. Niški sajam knjiga, hala Čajr, naravno, kao najveći prostor, jedini zapravo dostupni pravi prostor za sajme ovakve vrste u Nišu svakoga dana od 10 do 20 sati je otvoren sajam sa nekih, ja u ovom trenutku tačno ne znam, 50 do 60 izlagača. Pričamo je Niški sajam pomalo specifičan
naravno, ako to tako može da se kaže, odnosno na Beogradski sajam. Beogradski sajam je otprilike neki 20 puta veći. Ima oko 20.000 kvadrata, ili bar oni tako kažu. Mnogo kvadrata ima nešto veće, malo da. Manje od 800 ili 900. Tako da, Niški sajam ne može na taj način da se meri i tretira sa Beogradskim sajmom. Niški sajam više treba doživjeti, ali ga bar ja tako doživljavam, kao ogromnu knjižaru u kojoj se nalaze knjige praktično svih značajnih velikih ili malih izdavača, ali ne možda pod njihovim firmama, ne pod njihovim nazivima, nego na štandovima distributera. Tako da je Niški sajam neka kompilacija između velikih izdavača, kao što su Laguna, Vulkan, još po neko, malih specifičnih izdavača, Clio, Evoluta i još niz srodnih takvih izdavača i distributera na čijim štandovima se nalaze knjige ostalih izdavača. Beograd je nešto malo drugačije. Svaki izdavač, bez obzira koliko veliki, ima veći ili mali štand. Ovde kod nas, zbog eto, ograničenja, kako u pogledu prostora u Haličaju, tako naravno u pogledu veličine grada našeg i u pogledu posećenosti, naravno da je sve to komercijalna delatnost i da se izlagačima moraju isplatiti njihovi troškovi i sve ostalo što ih sledi prilikom organizacije ovakvih sajmova, ali u svakom slučaju sve knjige koje su bitne, kako one ranije, iz ranijih godina, naravno postoje popusti, zavisi od izdavača do izdavača, tako i one novije iz ove, prošle, prepošle godine, naravno. Sve će se naći na nekom od štandova. Sve će se naći na nekom od štandova u okviru sajma. Vi ste spomenuli neke od izdavača, 50 izdavača će... Oko 50 i nešto izdavača, samo što mnogi izdavači su na jednom štandu, pa ih ima više, tako da zapravo ima mnogo više samih izdavača, ali na, recimo, na toliko otprilike štandova. Gospodine Stanković, ono što negde karakteriše svaki sajam, pogotovo sajam knjiga, da neko ko dođe, meni je jako drago kada dođem i vidim da je sajam knjiga pun. I to je zaista predivna slika koja se može videti u tim danima u Hali Čajer. Ali negde ljudi očekuju da autor knjige, koliko je to moguće, potpiše tu knjigu na nekom od štandova izdavača ili na nekom od štandova gde će se taj izdavač predstaviti. I negde svi čekamo baš taj dan da dođemo. Da. Hoće li ove godine biti tih autora? Da, hoće. Mi pregovaramo sada, znate, u ovom trenutku zaista ne znam jer to se menje dan u dan. Da, nećemo znati ko, da. Ima dosta vremena do početka sajma, dosta vremena, 8 dana je prilično puno u ovakvim delatnostima. Zatim sajam dosta dugo traje, duže nego prošle godine za Hrvata subotu i nedelju, dve subote i dve nedelje. Tako da mi smo pregovorili sa mnogim autorima, konkretno iz Lagune, ali i iz drugih izdavača koji bi dolazili na sajam, ili zbog potpisivanja knjiga, ili zbog promocija, to ćemo videti. Mi ćemo neposredno uoči iz samog početka sajma, to znači krajem sledeće nedelje, objaviti celokupan spisak svih pratećih delatnosti, svih pratećih programa, propisivanja, promocija, svega onoga što će se dešavati na samom sajmu, uključujući recimo i Dečji dan, koji se, tako smo ga nazvali, tako ga svi zovu. To je dan Dečje knjige, u sredu, da. 30. sa raznim programima na samom sajmu, sa autorima, za decu koji će biti tu. To ćemo objaviti recimo u petak. Sada je, eto, tako malo rano, jer znate, možda je lakše sve u Beogradu, najveći autor u Beogradu, pa je lakše s njima dogovoriti se. Ovde je reći o putu i dolasku i odlasku. Tako da još uvek nemamo pune informacije, u svakom slučaju toga će biti. Treba razumeti. Hoće li svakog dana biti po neka promocija? Da, naravno, svakog dana. Obično u večernjim časovima, možda i pre podne, ali obično u večernjim časovima to su neki termini od 5, 6, 7 sati. Na svaki sat vremena tu smo napravili zapravo taj koncept da je to nekako više nalik koncertima na festivalima koji ne traju sat ili dva, nego traju 45 minuta, 50, da bi eto, jednostavno sve se uklopilo u jedan sat. Tako da će biti više promocije u toku večera ili u toku prepodneva uglavnom, zavisi sad od prilike. Da, od doba dana, dobro. Samih autora, od samih ljudi koji će potpisivati, od samih pisaca, vidjet ćemo kako će to ići. Kao što rekoh malo čas, nažalost, moram da se vratim na te decenije rada vašeg u poslu kojim se bavite.
zašto? Zašto potenciram na tome? Vi ste čovek koji je imao uvid u sve ono što se dešavalo prethodne godine. Čovek koji je pratio i kako odrasta publika. I ono što mene zanima jeste koliko su zapravo ti sajmovi knjiga i uopšte manifestacije posvećene pisanoj reči posećene. Koliko ima čitalaca u Nišu? Koliko ljudi zapravo dođe samo da prošeta, da vidi šta ima, a koliko se zapravo kupuje na sajmu? Pa zahvaljujući popustima sajmskim. Zadnje neke posete su bile oko 15.000, to je bilo krajem, znači, protekle decenije ovog veka. Nešto ranije su bile i veće posete, ponekad i manje, sve to zavisi od mnogo faktora. Od ekonomskih faktora u kojima živimo, pa recimo do vremena. Bukvalno od vremena zavisi da li će biti veće ili manje poseta. Takvo je stanje stvari jednostavno. Dobro, to je svuda tako, da, da. Zapravo uvijek se pomalo i ponekad iznenadim sa onim što se dešava na sajmu knjiga. Ima zaista dosta ljudi, znači to je veliki broj ljudi i treba tu uzeti u obzir da je to zapravo najveća kulturna manifestacija u Nišu. Izuzmemo filmske susrete, tamo je 2.500 hiljada ljudi je kapacitet letnje pozornice, ali to su uglavnom isti ljudi koji gledaju svake večeri filmove. Ovde su otprilike uvek drugi ljudi, retko ko dolazi više puta na sajam, tako da je to nekih 15.000 najmanje što mlađih, što starijih koji obiđu sajam. Izdavači dolaze, izlagači dolaze, knjižari dolaze, samim tim oni se zasnijevaju pre svega na komercijalnoj prodaji knjiga i ne bi dolazili da nisu zainteresovani ili da nemaju komercijalni efekt. Naš sajam nije promotivni sajam kakvi su neki sajmovi u svetu, kao što je recimo Frankfurtski sajam koji ima neki oblik prodaje knjiga koji je zapravo poslovni sajam gde sajam služi za neku vrstu sklapanja poslova, prodaje knjiga, autorskih prava i svega ostaloga, gde je publika koja postoji u svakom slučaju zapravo u drugom planu. Ovaj naš sajam je direktno krenut ka kupcu. To sad, naravno, zavisi od svakog od nas, šta ćemo kupiti, šta nam je potrebno, šta želimo da čitamo, koju vrstu literature, koju vrstu knjiga. Ovdje se ne radi samo o beletristici, poeziji, prozi ili sličnim oblastima, već i o svim ostalim oblastima knjiga, odnosno izdavaštva. Tu je, naravno, i tehnička, medicinska i svaka druga i antikvarna knjiga zastupljena sa starim izdanjima iz prethodnih godina. Dakle, nije reč samo o beletristici, nego o celokupnoj toj izdavačkoj sferi. E sad, malo tu zavisi zaista od čitačke publike, ono što želi. Dve godine, znači te godine, nije bilo sajmova knjige u Nišu. Knjiga u Nišu, naravno, postoje knjižare gdje se mogu kupiti knjige. Ali, kažem, sajam knjige u Nišu se može doživjeti kao velika knjižara sa određenim popustima, stalno određenim popustima za vreme trajanja sajma knjiga. I to je nešto što daje nekakav drugačiji ambijent. Uvek velika buka, pomalo, velike broj ljudi, stalno šetanje, sretite uvijek mnoge ljude koje ne srećete ovako ili onako, znači to je neka vrsta zbirnog mesta, barem u večernjim časovima je to mnogo veći slučaj. Što je negdje očekivano kada ljudi dođu s posla, kada odmore. Naravno, uglavnom u večernjim časovima je veća gužva i onda sretnete mnoge ljude, vidite mnoge knjige, kupite po nešto ili ne kupite ništa, kad vidite ono što se dešavalo u oblasti izdavaštva. To je sajam knjiga. Naravno, tu su te promocije, što vi kažete, potpisivanje knjiga, viđenja sa autorima, viđenja sa piscima, sa izdavačima, normalno sa svim onim koji čine književnu sferu. Zato je sajam, i tu uopšte ne mislim pežorativno, ipak neka vrsta jednog veoma finog vašara. Vašar uopšte nije tako bezazlena, niti nevažna kulturna tvorevina u kojoj ljudi na jednom istom mestu ili čine nešto sebi veoma bitno za život ili jednostavno žive u životu. Da nam je više takvih vašara? Pa da, ne treba to uopšte pežorativno posmatrati, jer to je sastavni deo života, to je jednostavno nešto što nas čini ljudima i što nas čini društvom na kraju krajeva i zajednicom. Definitivno. Opet ću se ja vratiti na to, ovo je već vaš lični stav, koliko, da li dovoljno čitamo? Ne, naprotiv. Ne? Ne, kažem naprotiv, ne.
ne čitamo dovoljno normalno sasvim. Možda mi se čini ponekad da ponekad kao da postoje neki skriveni rezervoari čitalaca i knjiga, pa se onda iznenadim ponekad da u Srbiji ipak postoji tako veliki broj izdavačke kuće da se nove i nove osnivaju. To znači da postoji veliki broj izdanja i knjiga. I uvijek se pitam kako ti ljudi preživljavaju. Najmanja je podrška države, najmanji otkup knjiga, najmanje se na neki način finansira izdavaštvo, ono je potpuno na tržištu. Ali to i dalje opstaje i ponekad je zaista čudo kako to opstaje. Sad, verovatno, izdavači kao i s jedne strane privredni subjekti, što ono bi se reklo, ali s druge strane kulturni činioci se snalaze u tim sivim zonama između ekonomije i kulture, koristeći od ovakvih sajmova knjiga, gde je direktni kontakt sa čitaocima preko interneta, preko online prodaje ili svih ostalih oblika digitalne prodaje. Tako da, verovatno se bolje snalaze nego što to mi vidimo i znamo. Mi vidimo tako, i nego tako što su to ostale oblasti kulture, zato što su prinuđeni na to, da budu u različitim oblastima. I zato postoji tako relativno veliki broj izdavača, nekih velikih i nekih mnogo, mnogo manjih, i zato se izdavači u nekako manjoj meri gase. Gase se, normalno, i nestaju sa scene, ali nekako u manjoj meri nego što je to reč u nekim drugim oblastima kulture. Da, da, drugim kulturnim poslanicima. Bez tog snalaženja između ekonomije i duhovnosti. Prinuđeni su na to. Nažalost, nažalost je tako i nažalost, negde slažem se sa vama da slabo čitamo, ali žela sam to da čujem i iz ugla nekog ko se time bavi. Postoje gnezda otpora. Koje istrajavaju, jel tako, u tome. Evo malo da sa sajma knjiga, ali opet negde vođeni tom temom. Šta vi preporučujete da sada pročitam? Lično? Da. Ja. Znate kako, ja imam veoma specifičan ukus za literaturu. Ja, osim, naravno, poezije i ponešto proze koju čitam, ja najviše pratim, lično, ja najviše pratim naučnu literaturu, naučnu, u najširem smislu reči, naučno-filozofsku, ajde tako da kažem, literaturu, knjige koje se bave opštom sudbinom civilizacije, tehnologije i društva. To je moja nekako lična oblast u kojoj se pre svega snalazim, gde pre svega kupujem knjige, nabavljam te knjige na bilo koji način. Nekoliko izdavača su mi jako bliski i dragi. Nadam se da će biti njihovih knjiga, mada sam ih kupio iskreno već u Beogradu. Neću da pravim sad reklamu. Ali kako da prođe sajam da ne kupite nešto novo? Ne znam, to nekako nije pa nije lako. Nije prihvatljivo. Nije lako proći kroz sajam i kupiti ništa. Nije prihvatljivo da, uopšte. Da, nekako nije moralno. Nije moralno, tako je. To je kao da uđete u prodavnicu slatkiša, ne uzmete ni jednu čokoladicu. Da. I toliko knjiga, toliki izazov, popust, jeste veliki izazov za neke. Ali slatkišima se može odoliti, ali kako knjizi? Kako knjizi da odolimo? Slatkiš pojedete i bacite po sto goma. A ovo ostane. Evo, skoro sam ja prokomentarisala, sada malo ovako prokomentarisala kako sam mnogo novca dala na neke knjige i kaže žena koja radi u knjižari, niste vi taj novac potrošili, vi ste ga samo pretočili u drugu valutu. I to zaista jeste tako. To zaista jeste tako i, nažalost, dok ne dođemo do toga da to zaista shvatimo, onda ćemo biti tu gde jesmo. Gospodine Stankoviću, ko će otvoriti ovogodišnji sajam knjiga? Sajam će otvoriti jedan od najznačajnijih i najboljih srpskih, ali i regionalnih pesnika. Inače, čovjek koji je nekako polu Nišlija, polu Beograđanin, on živi u Beogradu već dugi niz decenija, Zvonko Karanović, ali naš sugrađanin koji je ovde negde do početka 2000-ih, čini mi se, ili tako nešto, živao u Nišu, bavio se kulturom, ali je zatim otišao u Beograd, sada živi u Beogradu kao slobodni umetnik, ali jedan sjajan zaista pesnik, romanopisac, intelektualac i nekako smo hteli da ovako obnovljen sajam, ne mogu da kažem da je obnovljen, zato što prisilno ga nije bilo dve godine. Da, nakon duže pauze, ali tako posle, da kažem. Eto, posle duže pauze, neki početak bi trebalo i simbolično, ali naravno i zbog samog Zvonka Karanovića, koji je zaista sjajan pesnik, književnik, intelektualac, smo
hteli da upravo neko ko povezuje Niš sa Beogradom ili sa ostatkom Srbije, čak i sa regionom otvori sada, tako će, da će on u subotu u 18 sati, u subotu 26. novembra u 18 sati otvoriti sajam. Sjajno. I ovo je poziv da svi oni, možda baš i niste planirali da nešto kupite od pisane reči, ali ovo je prilika da to ipak učinite. Vidjet ćete, bolje ćete se osjećati i onaj osjećaj kada uđete, negde najlepši miris je miris nove knjige. Kada otvorite knjigu i ono miriše na novo. Da, da. Ima puno novih knjiga, pa je miris intenzivan. Tako je. Duše, malo je tu prisutan miris prašina, jer knjige takođe hvataju prašinu, čak posebno i antikvarne knjige. Ali dobro, kad se tada mirisa pomešaju... Ali ima mnogo novih. Ima mnogo novih knjiga, pa možda to prevagne. U današnje vreme, kada nešto sve čitamo preko tableta, telefona, računara, ovo je zaista pravo zadovoljstvo da odete i kupite sebi ono što volite da čitate i bit će cene, verujemo, to jest popusti će biti, verujemo, veći nego što su bili prethodnih dana u knjižarama. Da, to je uobičajeno. To je uobičajeno. Svakom sve, mislimo što je poslovna politika svakakvih izdavača, koliki će biti popusti. Obično su veći na starijim izdanjima, manji na novijim, ali to je tako, to je takva logika knjižarstva. Ništa, vidimo se na sajmu. Cena ulaznice je ostala simbolična. Cena ulaznice je 150 dinara za pojedinačne posete i za grupne posete, organizirane posete 100 dinara. Eto, možemo to da izdvojimo, nema opravdanja. Verovatno da. Hvala vam puno, gospodine Stankoviću. A mi sada idemo na našu redovnu rubriku iz sasvim drugog ugla, na blok reklama, pa da vidimo i šta je to još.